Jelena Karleuša. Ok, action. A o čem pričamo tu? Slažem se. Pa to je Jelena Karleuša, ne šalim se, ona meni ima jedan stil. I meni isto. I bok ekipo, ja sam Marko, vi ste na kanalu Mi7, dobrodošli u novi video. S nama je danas... Ekip slika s vama, 9 ujutro i nemam pojma gdje sam. To. Uglavnom, prije svega nemojte zaboraviti lajkat, share, subscribe. Uglavnom, današnja tema za modnu patrolu. Sjećaš se kad su bile youtuberice u haljinama? Što su youtuberi u haljinama? Ne, nego balkanske pjevačice u haljinama. Tako da, možemo krenuti, pišemo ocjene, sve znaš, tako da možeš. Prva na redu je naša pjevačica Nina Badrić. Slušam. Tvoje mišljenje o ovome? Okej, ovo su kao kristalčići neki na njoj, ili? Pa mislim da jesu, da ono kao vise malo. Dobro, ideja mi je dobra, realizacija je odvratna. Ne bi nikad stavila ovaj pojas jer ju... Ne bi pojas stavila. Dobro. I ne bi stavila, možda bi ostavila crveno, ali neku decentniju nijansu. I definitivno ne bi taj kroj jer ju ne stoji, ima buckastije noge i onda ju to odreže i još više skrati. Ali haljina kao zamisao mi se sviđa, ali mi se ne sviđa. Dobro, meni osobno... Od 1 do 10 ili od 1 do 5? Od 1 do 10. Meni ti je, znaš što se meni ne sviđa? Ove žabice, štramplice crne, nikad to nisam volio pa ne volim ni sada. Tako da meni je najveći problem štramplice, haljina boja mi je dobra, meni čak remen paše. A meni je haljina pregledam za ono što je ona obukle čizme i najlonke. 5,5. 5,5, meni je 6. Iduća na redu je jedna jedina divnica. Divnica. Daško. Ne. Jelena Karleuša. Ok, action. A o čem pričamo tu? Slažem se. Pa to je Jelena Karleuša, ne šalim se, ona meni ima jeben stil. I meni isto, znači apsolutno sve mi se tu sviđa. Da, samo što ja nikad ne bi mogla tako kratku haljinu, mislim da bi me se mama odrekla, šalim se, ja bi me se odrekla. Ja bi me se odrekla. Ali sviđa mi se. 10. 10, ista stvar, Karleuša, zaslužila si 10. Da, fakat je. Rame uz rame, naša hrvatska Karleuša, Severina. A mislim, realno obje su dive. Slušam. Ne sviđa mi se pliš. Lijep je dekolte, mislim ovo tu. Da, slažem se, kao kroj haljine sviđa mi se kako je stoji. Njoj stoji dobro, sviđa mi se kako stoji je izgleda. dobro, haljina nije dobro. Haljina nije dobro, stoji joj dobro. Ajde. Znaš kako mi izgledaju, samo da ti kažem, ova dva kruga, kao Ducati, znači ono prijašnje doba, to mi je onak totalno dobro. Ne volim pliš inače, ali haljinice lijepo stoji njoj. 7. 6, evo, 6 za Sevku. 7 ka 6. Iduća na redu se Nina. Volim, kako? Izgleda ko one dječje lutkice koje dobiješ kad kupiš lizalicu i onda dobiješ mali teklon. Volim! Ajde malo još komentiraj. Ja volim Seninu, svi znate koliko obožavam Seninu. Ja se slažem s tobom, mislim, uglavnom, ove dve, ne znam, ova dva karfiola ili ti cvjetače na svakoj strani, ove patike, stvarno big no, inače meni ona ima i stila dosta. Pa da, stvarno, ovo je znaš ono, teški pes. da, znaš kako ljudi inače za nju kažu kao, šta god da stavi na sebe, sve ona može, ali ovo stvarno... 3. Anastazija Raznatović, ili ti kažu da sam imuna na bol... meni liči ko ona ženska iz Aladina. Da, Jasmina. Jasmine. Jasmina, reci, slušam, šta misliš o ovoj haljini? Haljina mi je malo tepihasta, ali jako lijepa jer ima tamanten pa onda je veliki kontrast i to je to. Slažem se, veliki kontrast, volim haljine koje kad su otvorene, a cure koje to nose otvoreno imaju svega, kužiš pa je lijepo. Kako nije bilo zima, jer to je bilo brak jedan dana, ta svadba. Ne znam, ali ono što definitivno mogu sa sigurnošću reći, sviđa mi se kad netko ko stvarno ima lijepo građeno tijelo, onda nosiš, znaš pristaje. Tako da,
Ajde, neće biti baš 10, 10 može samo Karleuša. Može. Ajde. 8. Meni 9. Iduća na redu, jedna i jedina, super talent pjevačica. Maja Šuput. Joj. Joj. Da, jednu stvar. Znači, ona je Sentreterica? Ne, ona je trendseterica, ne sentreterica. 9 jutro je. Trendseterica i stvarno čak i ona isto šta obuče zna iznijet, ali ova frizura upropaštava svaku moguću kreaciju koju čovjek može obući. Izgleda kao da je prije 5 minuta upalila šteker i nešto je pošlo po zlu. I to je to. Definitivno frizura, znaš ono kao, vidiš frizuru? Koja haljina. Da, koja haljina. Tako da, zbog frizure, inače ne bi ovo radio, ali... Haljina je okej, mislim ja neš protiv haljine, ali... Ne znam, meni iskreno izgleda kao kad moja nona, kad je zima, onda omota šalove oko sebe, znaš, malo mi... Meni je okej. Okej je, ali... Nogi je ističe, ali nogi skužiš onako u 4. navratu. Ajde, zbog frizure moram, evo, može. 7. 6. Zadnja na redu. Jesi spremna? Sarajevo. Slušam. O čemu pričamo? Ona mi je čista 10-ka. Reci malo. Zato što žena ima gracioznost, ima onu ženstvenost. Ona da obuče vreću za smeće, ona bi na Insta storyima izgledala flawless i bila onak yes bitch. Tako da ovdje mi je malo ono Athena style, anti-grčka. Ali jako lijepo stoji. I haljina je čisto okej, solidno. Da, mislim, meni se isto sviđa haljina. Ja bi možda druge cipele jer ovo malo se ubiju. Slažem se, cipele bi druge, malo, ne znam, kužiš, ova haljina je toliko nekak čista i onda ovo izgleda malo kao prljavo. Mislim, nije, hvala Bogu, ali... A ludo bi se, ne vidiš kako. Da, dobro mi je to, nije mi loše, nije mi sad za 10, ali Sarajevo se inače meni jako lijepo oblači. 10. Meni jedna 9 za Sarajevo. Dodajte nas na društvenim mrežama i dobivate ovog videa. Super si to rekla. Sve si ti rekla. Ekipa, to je bilo to, Nika vam je rekla, nabacite like do koliko? 5k ili 5000 ako možete, super, bit će, hvala. Pišite nam kakve teme želite da ocjenjujemo idućem. Tako je, pišite za iduću moju kontrolu što želite da ocjenjujemo, pišite nam koji je vama najbolji outfit od ovih bio i to je to. Ljubimo vas, priplatite se. Bok.